ću da vam pokažem kako da rešite problem sa Play prodavnicom. Imate 3 načina koje moraju jedan ti pomoći. Prvi je, idete na podešavanje. Nalozi, Google i vaš Google nalog i uklonite ga. Ja to neću raditi, kada uklonite napravite novi. To ne uspem. Idete na još, menadžer aplikacija, sve, ako sve, nađete ikonicu Play prodavnice. Evo ga, idete tu i obrišite podaci i obrišite cache memory, ja sam to obrisao. Tako isto sa Google Play-uma, obrišite podatke i cache memory. Idete, nađete menadžer preuzimanja i tu isto obrišete cache memoriju i podatke. Menadžer preuzimanja. Znači, evo, uđete tu, obrišete podatke i cache memoriju. Ako to ne uspe, ovo je treći način koji mora da uspe. Idete na nalozi, backup i resetovanje. Vraćam se od rešavanja i resetuju uređaj. Ja to neću raditi, ali vi uradite. To je to. Drago mi je ako sam vam pomogao. Imat ću još klipova. Ćao.